I pozdrav svima, moje ime je Vanja Games HD i danas ćemo snimati Angel Stick 5 zombi. Kao što ste već i znali već od prošlog klipa šta se već tu radi, znači već smo prešli jedan level, pa sad idemo već na drugi level. Ja još ovdje mogu sad nešto i da kupim, mogu kupim pištolj, Uzi još uvijek ne mogu. I ovu pušku. Ja ću prvo pištolj da kupim, pa ću sakupim pare za ovo i ovo. Tačnije za Uzi i ovu pušku i onda ću kupiti ovu. Tako da pokazujemo sad da je ima. Inače ja ću sad sakupiti ove ljubičaste gameove da mogu da kupim, kako se zove, mogu kupim health da bude na level 2, inače pištolj ću uglavnom koristiti kad mene neko bude pucao, do tada ću se dući. Evo ti reći. Evo jedan je crko, evo je njega, znači dvojica lete odjednom, evo crke su, sad razvaljujemo orman. Razvaljen je ormar i pogledam brzo ovo i već imam 566 ovih gameova, a para 5615, mislim ono zašto vam govorim kad već i vidite. Uglavnom, San Andreas vidjet ću kad budem još mogao da snimam, Call of Duty ću naravno snimati. Minecraft sam već rekao kad će izaći, kad kupim Sony trojku, mislim da će i na četvorku. Tu će biti unboxing. Za sve oni koji ne znaju šta to znači, to je pokazivanje lupa šta ste kupili i snimate to. Odpakovanje kutije, tako da to ćemo snimiti. Tačno to ću ja snimiti. Op. Hvala za pare. Ova kanca lupa. Ok, uništen je. Ne znam da li želite da bude blood ili vam ga krv da se vidi. Evo ja ću sad da vam pokažem na jednoj osobi. Ovako. Ja ću sad to deaktivirati, pa vi napišite dole u komentarima da želite da bude krvavo ili da bude ovako krv boj. I ono što sam vam rekao da se vidi oči na likovima, ja prvo nisam znao da ne postoje to podešavanje, mislio sam da je za krv. To izgleda postoji samo za krv, ali nema veze. Idemo da se šaketamo. Čekaj da razbijem ove boce. Kupi su dve odjedno. Evo, treća je pukla. Preskači kutije. Op. Ok. Malo mi je health pao. Vidite, kupio. I si krenuo na mene. Ok, oboje su mrtvi. Ej! Ok. Ovdje ima nešto da vam pokažem što bi trebalo da sakupim pare. To je mislim. Nisam siguran. Ovo da uništim i ovo da razvalim. Nekada tokom misije će se desiti da tako moramo dvojicu da oslobodimo i više. Samo što će naravno jedan već otići helikopterom. Evo sad on upravo ide za mnom i piše mu help me i ako ide za mnom i ja ću ga sad ostaviti. I kad izađem on će se već teleportovati. Kao što sam rekao i sad on ovdje čeka Heliš, ajde ja ću ga čušem. Ja čekam od onih misija da ćemo moći da vozimo Heliš. Naravno imat ću i Angel Stick
4, 3, 2, 1. To sam već napisao u opisu onog jučerašnjeg videa od juče. Evo i njega sam sredio, ovo ću sad razvaljuj. Eto ga, već sam sakupio 7000. Naravno, Sony 3 i 4 kupujem u radnji. Sad si gotov. Eto ga. Znači, samo zato što sam se iznervirao, zato što me lik počeo da šutira i ono da bacaka. Inače, ono što piše puta 5 gore kod helta, to vam je za kad igrate protiv zombija, pa kao da revivujete mozak, pošto oni uglavnom jedu mozak, tako je napravljeno u igrici. Inače, ja zombije možda budem igrao, iako su veoma teški. Ajde da pređemo i ovaj level. Ok, sve smo uspeli. Vama ako se svidio ovaj video, ostavite obavezno like, share i subscribe, a mi se vidimo u nekoj narednih epizoda. Pozdrav za sve vas.